Uh, malo pre smo čuli, dakle, Evropska unija će se vezivati ovde za svoj kapital, jeste prisutan ovde kapital Evropske unije u velikoj, u velikoj meri, dakle, to nije sporno. Ali pogledajte situaciju u Afganistanu. Ja mnogo volim da pravim poređenja sa Afganistanom, zato što je to zaista jedan istorijski primjer iz kojeg može mnogo da se nauči. Sjedinjene američke države su uložile trilijone dolara u Afganistanu. Samo u opremanje Afganistanske vojske su uložili preko 100 milijardi dolara. Povukli su se za dve, za dve nedelje, a sve e, to što su ulagali i svo na uražanje koje su doveli u Afganistan su ostavili Talibanima. I danas je Afganistan druga zemlja posle Amerike na svetu po broju e, helikoptera Black Hawk. Dakle, više i od Francuske i od Engleske i od bilo koje druge zemlje na svetu osim Sjedinjenih država. A to je posledica toliko koliko njih zanima njihov kapital. Mi imamo najveći spoljno-trgovinski bilans sa Europskom unijom, to nije e, netačno, ali ne zato što mi e, moramo sa njima da sarađujemo, ne zato što sa njima da sarađujemo zato što je to najisplativije, već moramo i politički smo upućeni na to. Dakle, vlast je potpisala, ne ova vlast, nego vlast u Srbiji 2009. godine, sporozum o stabilizaciji i pridruživanju, koji je ukinuo carine na e, uvoz strane robe i preplavilo domaće tržište stranom robom na koji se ne plaća carina i napravio automatski našu robu u Srbiji, poljoprivrednu najviše, ali i drugu, nekonkurentno na nomatičnom tržištu, zato što smo mi sad u situaciji da možemo da kupimo proizvod iz uvoza e, za manje novce nego što je to proizvod koji se proizvodi u Srbiji. Dakle, to je nešto što odgovara apsolutno Evropskoj uniji, odnosno zapadnim držama koje su i inicirale potpisivanje takvog jednog sporazuma, a dakle to je bilo pre 13 godina, a nismo još da bili članstvo u Europskoj uniji. Dakle, to su neke činjenice. Evropske, Evropska unija najviše ulaže u Srbiju, odnosno kompanije iz Evropske unije. To nije netočno. Ali ne zato što je naš privredni ambijent takav. Ne kažem ni da je on loš, ni ne bolji nego što je bio. Ali ne zbog privrednog ambijenta, nego zato što Srbija plaća najviše po radnom mestu. 150.000 e, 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 evra subvencija smo platili za nemački kontinental da bi on došao u Srbiju. I moramo da pravimo razliku između firmi koje dolaze sa zapada i oni koje dolaze sa istoka. Dakle, firme sa zapada dolaze ovde pretežno da bi zaradili novac sa nula ili što manjim rizikom, a posle da se vrate u sve matične zemlje kao što se Geoks vratio iz ranja i ostavio na ulici vladi Srbije da rešava sudbine 1300 radnika u Vranju, a zemljište koje su dobili besplatno Srbije su zadržali, više miliona evra vredi, zemljište u granju fabrike Geox, a Smederevska železara je prodata, odnosno Sartidi je prodata USS Steelu koji je posle za 23 miliona evra, iako je samo e, pogon, odnosno nekretnina vredila više od e, 200 miliona evra u tom momentu, a vratili su Srbiji za 1 dolar kad su isisali sav čelik i odnali sve subvencije. I pretopili sve tenkove. Da ne pričamo o tome, ali to su druga, već druga pitanja, Uvodimo to je prošlo i prošlo, pazite ladi. da prošlovi nešto živ, kažem. Znam da nešto kažem, politika subvencije je dan danas i na stanici. A pogledajte poteze koje ja inače podržavam. Dakle dovođenje kineskih kompanija u dva najveća srpska gubitaša. to su Basen Bor i železara u Smederevu. Koliko je miliona evra svake godine odlazilo iz budžeta Srbije samo na održavanje tih pogona? 60 miliona. Dakle jeftinije je bilo da se ugasi proizvodnja da ne postoji nego da se održava i da se da se to plaća uh, isplaćuje radnicima i da se održavaju visoke i tako dalje u Smederevu. A kompanije koje su kupile ta preduzeća su došle u Srbiju da ostanu, ne da opličkaju, ne da uzmu subvencije, ne da brzo zarade, nego da povećaju svoje prisustvo u Srbiji. Dakle Zigin u Boru i uh, HBIS koji je kupio železaru Smederevu. Moramo da premo razliku uh, u tome Danas najviše budžet Srbije puni naftna industrija Srbije koja je u vlasništvu Gazproma. Ne šela, ne totala, ne bilo koga drugog nego Gazproma. Dakle, mi moramo da e, ekonomske sažijemo sa svima, ali ne da se nadmećemo sa Albanijom, Slovačkom, Bugarskom i tako dalje, ko će više da da po radnom mestu da bi ta neka kompanija došla da posluje u Srbiju, pošto vidimo da je Geus otišao iz Srbije u Albaniju i otvorio tamo pogon zato što je dobio novi, novi program subvencije od albanske vlade, već zbog privrednog ambijenta i da pravimo razliku koja je drastična između onih kompanija koji dolaze ovde da ostanu, da zarađuju, da proizvode, da zaposle ljude, kao što su te kompanije koje sam pomenuo, i ovih kompanija koje dolaze pretešno sa zapada, koje dolaze pre svega da bi napravili brzi ekstra profit. Ja nisam protiv stranih investicija, one su vrlo važne i ne može ni jedna zemlja da se razvije bez stranih investicija, ali ne može ni bez jakih domaćih. A mi danas imamo disbalans u tome koliko domaće kompanije dobijaju subvencije, koliko je kredita ni ovo strane. Dakle to to je nešto to je nešto što je zaista kontraproduktivno za uh, ekonomiju Srbije.